Sezona je godišnjih odmora, sada dijaspora nema brige, nikada želi da iz Austrije poziva svoje najmilije, ali i kada putuje u svoj zavičaj. Trenutna letnja akcija MTEL-a je savršena za korisnike prepaid kartica kada kreću na godišnji odmor. Pored novih i postojeći prepaid korisnici mogu uživati u pogodnostima opuštenog telefoniranja. Uskoro ćete čuti zašto je to tako. Zovem se Milo Đurđević, živim i radim u Austriji. Inače sam sad trenutno u Crnoj Gori na letovanju. Kao i svi mladi ljudi, često komuniciram telefonom. Profesionalno se bavim odbojkom i idemo jako često na turnire i po Evropi, i po Srbiji, i po Crnoj Gori. I naravno, moj telefon je uvek uz mene kako bi bio u kontaktu sa svojim rodbinom, svojim prijateljima. U Austriji sam koristio puno mreža. Uvek mi je nešto nedostajalo po tim mrežama, jer su uvek računi bili malo veći nego što bi trebalo da budu i uvek sam tražio nešto bolje, prelazio iz mreže u mrežu. Za MTEL sam saznao putem televizije gledajući čoveka kako je kupio karticu i pričao o pogodnostima koje ta mreža nudi. Sviđalo mi se što iza te mreže stoji Telekom Srbija. To mi je još dalo podsticaj da uđem i da probam tu mrežu, pa sada verovao sam da će biti bolje, tako je i bilo. Jedna zona, jedna kartica u sve 4 zemlje je jedinstvena ponuda koja je tako bila potrebna našoj dijaspori u Austriji. Specijalno pred put sam kupio MTEL karticu jer mi je dalo povoda sve to zato što nema roaminga. Roaming mi je bio najbitniji u svemu tome zato što mnogo puno para bi me koštalo da sam u nekoj drugoj mreži. Telefoniram normalno kao da sam u svojoj zemlji, bio sam prvo u Srbiji, u Crnoj Gori, pa ću biti opet vratno u nekoj drugoj zemlji. Tako da mi stvarno mnogo znači. Sviđa mi se što mi servis šalje non stop obaveštenja o promocijama koje nude i o ponudama koje rado prihvatam i poklone i bonus minute, internet, što mi je najbitnije kad sam u stranoj zemlji. A najveća stvar koja mi se sviđa što ovdje konkretno u Crnoj Gori mogu na trafici da uplatim sebi dopunu u bilo kom trenutku. Tarifni dodatak Roaming 500 novi korisnici dobijaju odmah prilikom aktivacije kartice, a već postojeći korisnici prilikom dopune računa. Za njih akcija važi do kraja jula, a za nove korisnike do 1. septembra. Ovaj dodatak traje 30 dana. Nijedna mreža nije nudila sve ove pogodnosti koje nudi MTEL mreža, tako da preporučujem svakako svim ljudima koji, opet kažem, nisu probali, neka probaju i neće da pogreše sigurno. Lep odmor i telefoniranje bez granica želi vam vaša mobilna mreža MTEL Austrija, napokon bez stresa i bojazni od roaminga kada ste u zavičaju.